Jelena i Milica na sceni. Jelena Ranković ne dolazi iz Lazarevca, ima 30 godina, u timu je kod Aleksandra Milića. Slušamo Koketu, pesma koju peva Srđan Jul. Prva pesma, Devojk iz Lazarevca, Hrabro kretanje. Ja sam divlja mačka, ja sam tigrica, divlja cica maca sa oštrim noktima. Oko mene parfem, puder, karmin, lak, Dio, Chanel, kudos, jer ja sam seta smak. Izazivam nešto, koketa sam mrak, da mi ruje brzo, mene želi svak. Kad me vidiš takvu, tebi stane tak. Spremna sam za napad, jer ljubav je moj fak. Ali šta, hoću samo tebe, ja za tebe samo znam. Reci mi šta želiš, sve ću da ti dam. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci da me želiš, ja možda ti dam. Hodam kao mačka, gladna kao vuk. Imam duge noge i fatalan struk. Ja sam kao požar, vuke zemljotres. Kad ne gledaš duže, obuzme te bez. Ali šta? Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš, sve ću da ti dam. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš, sve ću da ti dam. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš, sve ću da ti dam. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci da me želiš, ja možda ti dam. Hvala Jelena, izigra se ona, otpeva svoje. Sada Milica Pantić nam dolazi iz Beograda, ima 26 godina, u timu Jelena Karleuše. Nina Badrić, prva pesma, Dodiri od stakla, ovde pored mene je Miličin dečko, zdravo. Zdravo. Da, nisam te prepoznao zbog te brade. Pa i brade i maske, izmaskirao sam se ceo. Dobro. E, da čujemo me Dodiri od stakla. Ajde. Ti još uvijek znaš, branit me ko lud, kad o meni svašta govore, za svaku tešku riječ. Ti vidješ prijeki sud, da meni nikad loše ne bude. Tu jednu mušku suzu ponijet ću na duši, ko kamen bit ću ja, znam što noćima me guši. Samo kreni se, idi, nek niko ne vidi koliko značiš mi. Još se porežem na tvoje dodire od stakla. Nikada se ja iz tvog srca nisam makla. I još branim te, al znam da istina je tanka. Ja nisam živa od kad tvoja me je ruka dotakla. Dečko, zadovoljan, da. Đorđe je pokazivao nešto oko intonacije. Marija je imala kao da je imala slušalice na glavi. Tu jednu mušku suzu podnjeću na duši, ko kamen bit ću ja, znam što noćima me guši. Samo kreni se, idi, nek niko ne vidi koliko značiš mi. Još se porežem na tvoje dobro. Ja iz tvog srca nisam makla. I još branim te, al znam da istina je tanka. Ja nisam živa od kad tvoja me je ruka dotakla. Od kad tvoja me je ruka dotakla. Hvala Milice. Bila je to njena prva pesma, Devojke iz Beograda, Milice Pantić. Sad ponovo Jelena Ranković iz Lazarevca. Rano.
A ne da se obraća ranije, nego rano je, mislim, Minea. Je bilo ljeto, jesmo sve to sanjali. Ljeto je uvek onom ko te poljubi. Sada meni da me prati, nema tebe ljubavi. Sve što je drago, srce brzo prolazi. Jedan ko poštar, kuca rano dolazi. Ja dan danas, mislim na nas. Bilo je to rano. Za sada samo jedan glas ima Milica iz prve pesme. Zbog tebe. Je li ovo zbog tebe? Nije, gaće. A gaće? Gaće. Da, ali gaće su zbog tebe, da. Mislim. Mislim. Je li 0-11? 0-11. Tap. Gaće. Dobro, zbog tebe gaće, ajde sad. Sve, ajmo! Zbog tebe ja u prazan bazen bi skočila. Zbog tebe ja i u val bi gledala. Zbog tebe ja i kišu bi pozvala. Zbog tebe ja i sama bi ostala. Zbog tebe ja i 4 kile bi smršala. Zbog tebe ja i tapire bi slušala. Zbog tebe ja i bundu bi prodala. Zbog tebe ja i tajne. Skočila bi i ne voli zemlju je spojila bi i Bog bi se plašio kada bi znao koliko te volim, koliko te volim. U vatru i vodu je skočila bi i ne voli zemlju je spojila bi i Bog bi se plašio kada bi znao koliko te volim. Jo, gaće, gaće! Ludilo! Ču se znaju? U vodu je skočila bi i nebo i zemlju je spojila bi i Bog bi se plašio kada bi znao koliko te volim, koliko te volim. U vatru i vodu je skočila bi i nebo i zemlju je spojila bi i Bog bi se plašio kada bi znao koliko te volim, koliko te volim. Je, 1, 2, 3, 4. Još koji trenutak ću ostaviti desio se 6. I to u poslednjem trenutku. Milica Pantić, Beograd, Jelenina takmičarka. 5. krug takmičenja. Zasigurno slušamo i gledamo ovu veselu devojku koja je večeras ostavila takav utisak da je dobila maksimalnih 6. Što se tiče o utisku Jelene Ranković, Lazarevac, 30 godina, Milijeva takmičarka, samo 2 svetla gore, Ana i
Dragan Stojković Bosanac su ti dali podršku. Ali nedovoljna da bi nam se predstavila još koji krug. Dobro, Viki. Jelena i Milica. Ovde je evidentno da je Milica bila mnogo superiornija, dominantnija, tačnija. Sad, da li je to bilo za šest ili je bilo za pet, o tome treba polemisati apropo Belme koja je malo prebila. Moje mišljenje je da je Belma bila za šest, a ti za pet, ako tako gledam. Ali u svakom slučaju... Viki, verovala ili ne, slažem se sa tobom. Ja iznosim samo svoje mišljenje i svakako mislim da ti trebaš da ideš dalje, o tome nema priče. Bila si fantastična, preslatka, prelepa, te je ta haljinica sa tim čizmicama tako lepo sklopljeno i sve to. Šta bre, pričate bre, Jelena razbila čašu, napustila emisiju, uspali ste se i onda ste dali šest glasa. Ne, upravo to hoću da kažem. Apropo nekih, Đorđe, mogu ja bez upada? Apropo nekih zluradih komentara, da smo Mili i ja u ekipi i da radimo po dogovoru, to nema pojma. Nismo nikako ekipi, ni ti, ni ja. I nema veze sa istinom. Prošlo, mislio sam ti rekao da me kećeš. Ja ću uvek glasati za kandidata. Šta si rekao, Mili? Šta si rekao? Ništa, Viki, priča, molim te, nemaj da... Dobro što ja mekećem kad pjevam, šta si rekao? Nisam ništa rekao, slušam Viki. O, ali si ti muško. Partnera u žiriju. Ali si muško. Da. Musko. Apropo ovaj, kada Milijev kandidat zasluže glas i bilo čiji ovdje dobit će moj glas, kad neko ne zasluži, neće ga dobiti. Ti si... Čekaj, opet vidim, jako slabo, moram ja da neke kažem, naočare, ako Milice... Ako onaj Mađarević malo pre dobio tri glasa, onda Jelena Ranković treba dobio tri glasa. Pa vidi, Mađarević nije bio toliko u falšu koliko je bila Jelena Ranković. Je... Moje mišljenje, ja imam pravo na svoje mišljenje, ne znam ni ko će ovdje... Atraktivnija, energičnija, po svakom parametru je trebalo Ranković... dobio tri glasa. Gde je taj papir? Gde je ona, Jelena? Je bila mnogo u falšu. Prva strofa, totalno falš, sastavila se nisi. Niska intonacija u drugoj pesmi, vrlo bledo, vrlo nesigurno i po meni nedovoljno za ovaj krug. To je moje mišljenje, kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa. Dobro, idemo, Marija. To mu je što mu je. Milice... Dobro večer. Dobro večer. U poslednjem, onoj petoj poslednjoj dozvoljenoj sekundi sam ti dala glas... I neka ti je alal, što se kaže. Hvala puno. Mislim, ja sam želela da dobijem od tebe glas, zato što nikad nisam dobila i tome sam se nadala. Evo, dobila si. Sad sam srećna. Zašto sam dala glas? Nije bilo važno, njoj nije bilo važno da vi ostali date. Ne, samo ti ne daš glas. Ja sam od svakoga uvek na takmičenju dobila glas, bukvalno od svakog žirija, samo od Marije nisam, nijednom. Evo, dobila si ga, Milice. Dala ti je glas, zato što sam ja rekao da je neću voz kući ako ne da glas. Bolje i da ga ne dobiješ, nego da ga dobiješ ovako kako će ona da ti objasni sad. Ali, nisam dala glas za pe Okay. Bila si vedra i zainteresovala si me da to odgledam i da to ispratim. I da me ništa ne smeta i da mi ništa ne žulja. Prva pesma može mnogo bolje, mnogo emotivnije, mnogo ubedljivije. Dakle, veruj mi, tvoj nastup je zaista, iako ćemo po Bogu i po kako treba, bio za jedno pet komada, ali nema veze, evo, vodi računa šta radite na dalje. Hvala puno. Joj, da si ti dala sa šesti. Znaš šta bi ti Jelena uradila? Dobro, ja sam Jeleni rekla da kad je pevala prvu pesmu, da je to loša. To nije bilo dobro. Ana, samo ti kaži, nemoj da pokušavaš. Dobro, Ana, ajde, čutite, Ana. Kandidatkinja broj 1, prilično narazumljivo. Ja sam ti dala glas zato što si bila, vladala si scenom i umeš ti to. Samo imam utisak da nisi dovoljno vežbala, da nisi pronašla prave intonacije. Ni za jednu pesmu. Uvek sve ti je bunar dole, pa onda, ko je birao te pesme na taj način? Prvi deo nisko, pa gore pucaš. Makar si jednu takvu mogla da izbegneš, obe su ti bile na isti fazon. A što se tebe, Milice, tiče, bila si super. Hvala, Ana. Hvala puno. Snažana. Jelena, ja sam čula u tom svom glasu, između ostalog, neki umor sam osetila i ne, onako kao, joj, kad će ovo da prođe? Prosto sam te tako čula. Htela bih samo da napravim digresiju. Mi ovde možemo da imamo različito mišljenje o kandidatima, ali morali bi da čujemo isto, jer smo svi u ovom poslu imamo ozbiljne imena. Tako da ono što je kod tebe, po mom mišljenju, presudilo je
to da si u intonaciji bila samo u trenutku kad si u drugoj pesmi ušla u refren u modulaciji. Ovo ostalo je bilo prenisko, vrlo, vrlo klimavo, intonativno i, kažem ti, imam utisak da si premorena. Dobro. Jel se ti baviš ovim poslom? Inače, radiš, jel? Da, izvinite. Nema problema. Želim ti svu sreću nadalje, nemoj da odustaješ, ali bi morala malo spremnija da dolaziš. Dok je Milica bila zrela za 5 glasova i da prođe u baražu, naravno, jel vi nekako u tom baražu ste opušteniji i bolje odradite i otpevate nego u takmičenju. Ipak taj adrenalin radi malo kod dobro, vas. George. Svakako, nek ti je sa srećom. Hvala najlepše. Kandidatkinja broj 1, ja ću ti samo reći jednu stvar koja je notorna istina. Ne sme glas da prati pokret tela, nego telo mora da prati ono šta radi glas. Ti si se premorila u prvoj pesmi. Izgubila si dah i to se strašno osetilo u drugoj. Ima još nekih stvari koje bih rekao, ali nema potrebe, dovoljno su rekli. Kandidatkinja broj 2. Dobroveče. Dobroveče, mnogo slatko. Mnogo pitko, kao, ja sam imao utisak kao da si to danima radila i da si to sažvakala onako kako treba. Mislim da treba da ti se da 6 glasova sa možda ta 2 ili 3 mesta gde si imala neki drop, prolaz, falšić, vidi, to se dešava, ali ti si imala meru i ti si držala kaja se u svojim rukama, bravo. Dobro, hvala. Boske. Ovako, prva kandidatkinja, ja sam dao glas da obrazložim zato što sam se priključio aplauzu publike. Znači, čim te publika osjeti, ima tu nečega. Međutim, kod tebe je problem jedan drugi. Što tvoj mentor nije uradio s tobom, ti si ušla u 4. krug odmah, ono, baf. Nije uradio elementarne pjevačke stvari. A to je, kad je nisko, ako ti je nisko, onda je tiho da ti izvučeš intonaciju. Ti si svak prvu pjesmu u strofi bila potpuno van intonacije. Poslije se stalno si čekala gore da uhrbiš onu jabuku na grani i ti si uspjevala tu. I to te potpuno dekoncentrisalo. Ali si lijepa cura i dobru boju glasa imaš, malo onako, malo krpasta, ali nije to problem. Iskustvo, da. Međutim, potpuno bi se složio sa gospodinom Popovićem da je možda moglo još jedan glas pa da eventualno dobije šansu. Što se tiče druge kandidatkinje, ja sam prosto bio u dilemi da li da ti dam glas ili ne. Zato što je ova pjesma zbog tebe, morali bi ovi mentori da ipak ispoštuju i tekst. Gdje je ono da li bi prala gaće naše mače? Gdje je to? Nema toga. Nema to, ovoj pjesmi. To je isečeno, nema. A isečeno, ne, ali, izvini, Boske. Šta je to? To je banalno, je li ne, to? Ne, ne, rekla je, napravila je divnu naznaku sa gaće mače. Da, rekla sam gaće mače. Napravila je pa divnu ja naznaku za razliku od prve kandidatkinje. Pa ja sam očekivao šta će biti s gaćama, oće li gaće se pratili. Ali mislim malo pesmi. Šale, ali znaju stvarno, nemojte skrnaviti pjesme i neke autore koji se toliko trudili. Dajte to, urazumite malo. Taj deo je u 2 minuta i 32 sekunde. Znam ali je ponavljala refren. Ne. Pa u ponovljenom refrenu je moglo biti, jer ta se pjesma zapamtila ne zato zbog ovog što si ti pjevala, nego što si plana gaće, mače, pa drži. Pa neće da pere gaće zato što. Zapamtila šta se i pa po vatru i vodu ja skočila. Ama neće ne, Boske, devojka da pere gaće i gotovo. Sramota uskrnaviti autorsko djelo na ovakav bezočan način. Nisi ti duša kriva, odmah si bila. Dobro, Jelena. Dobroveče, devojke. Dobroveče. Prvo da se zahvalim članovima žirija, da li je zasluženo ili ne. Ti si, Milice, dobila svi 6 glasova. Ideš dalje, ja sam ponosna. Borila si se kao lavica. Puna si bila energija, želje da prođeš dalje. Ja svakog mog kandidata, tačnije kandidatkinju, učim da ni u pesmi muškarcima ne trebaju da se peru gaće. Tako je. Upravo tako. Postoji veš mašina. Tako je, žene nisu žene da bi prale gaće, nego da bi bile ovo što si ti bila večeras, prava zvezda u svakom smislu te reči. Šta si ti u horoskopu? Lav, rođena sam isti dan kao Jelena. Baš isti dan. Stvarno? Da.
Koji šta da kažem? 17. avgust. Ja ti čestitam, Milice. Bila si pravila. Hvala puno. Sa druge strane, Jelena, tebi se obraćam. Izvinjavam se. Kažem ja da je ona umorna. Da, pa i, pažljivo sam te posmatrala dok su moje kolege, članovi žirija davale komentar. Ti si na svaki njihov komentar imala jednu interesantnu gestikulaciju, smejala si se. Šta ti misliš o njihovom glasanju večeras? Da li su bili u pravu? Pa nije se smejala. Saša, molim te. Nije na meni da sudim, pogotovo... Da li se slažeš sa njihovim mišljenjem? Da li se slažeš sa njihovim mišljenjem? Baš me interesuje, s obzirom da si se vrlo, vrlo smela za svaki komentar. A nije za svaki. Ne, nisam se smela njihovim komentarima za sebe. Smejala sam se iz radosti zato što je Milica prošla. Čak i kad su tebe komentarisali, tebi je bila smešna kandidatkinja broja. Tada se nisam smela. Možemo zajedno da gledamo snimak. Ne, ti i ja ništa zajedno nećemo raditi, ali ćeš ti pogledati. Ali ćeš pogledati momente kad si se smela. Meni je delovalo kao da si se svakom članu žirija baš lepo nasmela u lice. Nije, ja sam je posmatrala. I ja sam. Tvoj debakl večeras, pored tvog falširanja, je... isključivo i samo nerad sa mentorom koji je učinio sve da ti večeras ne prođeš. Nije ti ukazao ni na jednu grešku koju si ti večeras napravila. Izvinjam se zašto vas prekidam. Nije mogao da mi ukaže jer sam bila bolesna. Dobro. Znači, bila si bolesna i zato si se pojavila ovde. Nismo imali probe. Pa devojka bila u karantinu, nije ni mogla. Rešila sam da se pojavim zato što sam sad dovoljno okej da se pojavim, zašto ne bih? Dobro. Ne bih da odlažem. Takođe, smatram da je propust mentora da pusti nespremnog kandidata i koji se ovako obruka. Jelena, nije mogla... Svakako je Milica bila... Devojka je bila u karantinu, morala je bude u karantinu, nije mogla je raditi, to je to. Verujem da u karantinu je zabranjeno i pevanje, tako da sam sigurna da si bila nespremna i to se čuo. A kad imaš koronu... Ajde, kaži Mili. Jelena, gledaj, ovo je četvrti krug. Nastup ti je bio pun energije i tačno ono što ti radiš fantastično, znači sipaš tu energiju okolo, to si ti uradila, ali ovaj četvrti krug ne može da podnese tu količinu pogrešnih tonova, falša, da izađeš skroz iz pesme. Ne, naravno, ja sam toga svesna, apsolutno, zato se nisam smejala ni u jednom trenutku vama. Naravno, i Jelena, apsolutno. Vi to primetili, ja se izvinjavam, stvarno se vama nisam nasmejala. Tako je. I moram s druge strane da ti se zahvalim, što uopšte nakon i bolesti i svega, mnogo takmičara nije bilo u mogućnosti da dođe, imamo taj problem, ali ti si stala, došla, čak i, ne znam ko, Viki ili Snežana je rekla, vidi se umor na tebi. Da, plus, ja se izvinjam, ja sam bila bolesna, pa da sam otišla na Koponik da radim i radila sam već 4 dana. Nisam se vama javljala za probe i jutro sam došla sa Koponika i stvarno sam premorena. A radi, to nije opravdanje. Šta radiš? Šta si radila 4 dana? To je bez obrazu. Radila sam u kuhinji. Radila si u kuhinji. Znači, za ti 4 dana nisi mogla da se spremiš. Ona je zaposlena. Mogla sam, ja kažem, to nije opravdanje, Jelena. Prostite mi, rekla sam, nije to opravdanje. Jelena, nemoj da stavljaš kandidatima svoje reči u usta. Saslušaj šta kažu, pa onda... Kako ti nisu izašli u susret da te puste makar noćas? Ja samo hoću da ti se zahvalim na tome. Ovo je realno spevanje. Nije to važno. Jelena je stvarno zaista u pravu. Ja nemam pravo da kažem. To je bio, to je što sam pokazala, to je to. I ja sam ti zadovoljna. Draga Jelena, šteta je da jedna devojka poput tebe, takvog izgleda, takve energije, divne boje glasa i potencijala pevačkog ovako ispadne. O tome mi pričamo. Samo mentor je kriv. Ne je mentor kriv, kriv je sistem koji cura ne radi u državnoj firmi, nego kod privatnika i privatnika voli dupe za sve. Mentor nije smeo da je pusti da se takmiči. A kako ti nije neugodno gurati stvar negdje gdje devojka ti je rekla, bila je bolesna, nismo mogli da radimo. I na kraju pogrešan mentor. Jednom je Tito bio i više nikad. Da sam ti ja mentor, ti bi sada prošlo. Jednom je Tito bio. Kome si ti mentor? Dobro, ali u svakom slučaju ja bih rekla pohvala za devojku koja je došla u takvom mjestu da se takmiči. Tako je ovo što Marija kaže. Znači, rekla sam u svakom slučaju pohvala za devojku koja je u takvim uslovima došla da se takmiči svaka čast, dođi opet, bori se, idemo dalje, kraj. To je to, ajde. Što se tiče Milice. Hvala, Marija. Ma nema Milice. Samo ti kažem, što se tiče Milice. Gledaj,
apsolutno zasluženih 6 glasova. I to, gledaj, bilo je tu falšića i nešto, gledaj, ja to nisam ni čuo, ni video. Samo zbog jedne stvari. Ti si toliko sa nekom lakoćom vladala celom ovom scenom. Obukla si se fantastično. Dobro, Mili, vadiš se za ovu prošlu kandidatkinju. Vadiš se sada. Ovo je, nije majka karala sina što se kocko nema ne, što se vadio. Ne, ja to stvarno mislim. Znaš, to je. Ma nije. Ali vađenja nema. Barem ne u ovoj sezoni. Ja se ne vadim, meni je ova devojka tačno ono što mi nama treba ušlo. Džabe. I ja to čekam Marko da te vidim u sljedećem. Džabe, Marko na Kosovo stiže. Da, kasno, kasno. Kasno, kasno da, i džabe. Da, sad Jelena džabe ide tamo na ono mesto. Džabe pokušava da me miniraš kad je to nemoguće, jer to kasno. Mora biti bazirano na znanju. Kasno, kasno. Mora biti na poštenju. Mora biti, kako ćeš Jelena, mene miniraš? Jelena, dogodine ćeš biti u mom timu pa ćeš proći sa svih 6. Dogovoreno. E, palo su i neka obećanja. Hvala prije. Neka bude tako. Dakle, Jelena, to je to za ovu sezonu. Milici, svakako čestitamo. Jelena treba da se vrati sljedeće godine. Jelena ima potencijal. Evo, očekujem. Ja Jelenu znam i pre par godina. Neka kad je, pametnije kad je bira mentora. Bila... Daj, Maro, ti glas jedan i nek prođe. Ma da dam jedan glas. Ma daj, aj, udar. Da, da. Dobro, devojke, to je ne to. Ne može. To je to. Očekujemo. Biće prilike, radujemo se tim prilikama. Za sada stvari stoje ovako kako stoje. Podela karata u ovom paru je bila 6-2.